skladu sa tendencijama očekujemo da, ne očekujemo, to je naša obaveza, 2020. godine isto u finansijskom smislu bude uspešna i naša obaveza da sve programske ciljeve koje smo zacrtali programom poslovanja za 2020. godinu ispunimo. Mislim da ćemo imati prilike da sukcesivno na svako tromesečje izveštavamo javnost normalno sa vama kako i na koji način realizujemo program poslovanja za 2020. godinu i da omogućimo svima da i građanima da naš rad bude transparentan, pre svega da svi parametri sa rada deponije što se tiče u delu eventualno negativnog uticaja na životnu sredinu budu dostupni građanima i na sa našeg sajta i normalno sa vama. I očekujem isto da 2020. godin bude godina gde ćemo taj trend komunikacije i saradnje i medije gde nameću tu temu zaštite životne sredine još, da kažem, ajde grubo, još žešće da je nametnu tu temu, jer mislim da ta tema je u zadnjih par godina, ne samo u Pirotu, a i pre svega u Pirotu i Srbiju sazrela i mislim da svi mi imamo veliku odgovornost prema životnoj sredini, prema budućnosti i prirode i naše dece.